Mm-hmm. Je li tad bilo ona govora, znam da mi je Leo nešto rekao, da ste možda razmišljali o profi boksu u tom nekakvom periodu? Jesi bio razočaran amaterskim ili... A ne, baš vidio, ja mogu i sutra u profi, ja imam i ponudu. Pa znam, zato i pitam, da. Ja jedva čekam profi ići i vidim po Babiću i po sve, znaš, meni to stvarno vuče. Ali ne želim otići u profi i napraviti ovakve greške ko što se radi. Jasno, ma da. Jel, i tamo jedna ovakva greška, to te unazad, gotovo ti je praktički. Želim napraviti ove par dobrih mečeva, deset, da ono, da budem ko na džojstik, što kaže se, što je Usik rekao, da kad mu trener reče ko na džojstik, da želim biti takav, kao što Leo reče da ja napravim, kad napravim, Leo reka deset, ali nek bude sedam, nek bude, nije bitno, nek bude deset. Da kad napravim par takvih mečeva, onda sam spreman za profi i onda krećemo. Pošteno. Mislim, ja sam te pitao zato što i ti si mi rekao, a i Leo mi je rekao, mislim da je bio tu čak u podcastu, pričali smo o tome i kažeš da stvarno imaš odlične ponude na stolu. Teškaši obično imaju jako dobre ponude, pogotovo ako imaju sjajnu amatersku karijeru kao ti. I ono, velik si, mišićav, dobro izgledaš i mislim da su ti otvorena vrata profi boksa, ali ja se slažem apsolutno i s tobom i s Leo, mislim da trebaš još raditi i da se nigdje ne žuri. Teškaši općenito sazrijevaju malo kasnije nego ostale kategorije, tako da ti imaš vremena koliko da, god hoćeš. Da, evo da sam sad tu napravio na svjetskom posa, ošla bi sigurno. Šta bi, a? Pa 100%. Ne bi čekao se, a dobro, ti možeš boksati jedno i drugo, zapravo sad ti dopušta pravila. Ma da, ali kad kreneš ti u profi, nemaš se šta vraći do matrice. Da, ne zanima. Da, mislim, nikad ne reci nikad, ono, neću šta reći, ne bi, ali ono, za moje mišljenje je tako, eto, da kao odeš u profi, ostaješ.